Ćao drugari, dobro jutro svima, petak je 7 sati ujutru, situacija je sljedeća, 2 tačke. Ja treba da budem na poslu negdje oko 9, a trenutno mi se jede burek. Tako da ja idem na burek, sad ima mnogo pekara u Beogradu, ali ja sam odlučio ovog jutra da odem baš do one pekare Stankovski u Pančevu. Vozio sam se već jednom do nje, specijalno zbog bureka, i gledali ste tu vožnju nekada davno na mom kanalu. Tada sam vozio Mustanga od 125 kubika i vožnja do Pančeva samo zbog bureka je bila onako poduhvat. Mislim, nije poduhvat, lupam ja sad, ali nije baš bilo da vredi samo zbog bureka voziti toliko i vraćati se nazad. Sad je na Joyride-u već malo druga situacija, mnogo je lakše i brže preći tu razdaljinu. Znači, pričam kao da treba da vozim 300 km, a ne 30. U svakom slučaju, odluka je pala, imam oko 2 sata slobodnog vremena, pa da idem malo da se provozam. Idem kroz gužvu, idem pored Ade, pored Sajma, Mostarska petlja, Kneza Miloša, Takovska, šta dalje ide, Cvićeva, Despota Stefana ili 29. novembar, kako već zovete to. U stvari, ajde malo budem bezobrazan, a? Pa ćemo da vidimo onda. Ovdje je malo zeznuto za provlačenje zbog ovog neravnog asfalta. Op. Dobro, ovo ćemo malo teže da prođemo. Ok, to je to. Sve cool. Super. Provukli smo se. Kao što rekoh, ne radim ovo često, ali kad je burek u pitanju malo moram da požurim. Hvala svima. Šta sam htio da kažem, da, znači idem kroz ovu najveću moguću gužvu do Pančevačkog mosta i preko mosta. Razmišljao sam da idem na Novi Beograd, pa na Pupinov most, pa onda tamo da se uključim na Pančevački put posle one brze saobraćajnice ili kako se to već zove. Sad nemam pojma, to bi možda bila čak i brža varijanta, ali mnogo dalja, tako da ću ipak da sada u odlasku idem ovuda kuda sam vam rekao, a za povratak ćemo da se dogovorimo. Kad sam prošli put išao Mustangom do Pančeva, bilo je onako zanimljiva vožnja. Ja sam ga vozio na punom gasu 90 na sat, osjećao sam svaku neravninu, svaku džombu na onom putu, a ima ih. Novi Pančevački put nije više toliko nov. I znam da sam tad rekao, možda nisam rekao u snimku, ali rekao sam sigurno nekome, nekad nakon te vožnje, da se ne isplati. Znači tu vožnju samo zbog bureka, da ponavljam, ne isplati se. Dobar je burek, ali nije toliko dobar, to baš znam da sam konstatovao. Sad opet nije meni, znam ja gdje ima dobar burek i u Beogradu, čak i bolji od tog u Pančevu, bar po mom ukusu, ali nekako vozi mi se, brate, moram da nađem neki razlog da se malo provozam i van Beograda. Što mrzim ovaj deo ovdje kad upadnem ovaj čep, a baš mi se ne provlači ovdje, a neću da vozim žutom trakom i da budem bezobrazan. Mislim, znam, sad ćete vi da kažete da je i provlačenje samo po sebi bezobrazluk kuda god da idem, ali ipak mi je žuta traka novi nivo bezobrazluka i bezobzirnosti. Jer da niko ne vozi žutom trakom i da je ona stalno slobodna za gradski prevoz, onda bi gradski prevoz kakav god da je, verovatno funkcionisao 50% brže i bolje. A onda bi samim tim možda manje ljudi vozilo svoje automobile i možda ne bi ni bila volika gužva. Znate, jedno povlači drugo, pozitivna povratna sprega i tako dalje. Što više nas vozi žutom trakom, prevoz ide sve sporije, onda se sve više ljudi odlučuje za automobile, onda je sve veća gužva u saobraćaju, onda još više njih vozi žutom trakom da izbjegne gužvu i tako. Neuobičajeno je mala gužva ovog jutra u saobraćaju. Imali smo tamo onaj čep, ok, to se uvek dešava, ali generalno na svim ostalim delovima puta, bar do ovde, ne znam šta se dešava, da li je ovo neki poseban petak, jer obično petkom bude mnogo veća gužva nego inače, zato što ljudi verovatno svi krenu kolima na posao da bi nakon posla odmah mogli da odu negde van Beograda. To je moja pretpostavka, ne znam. Ovog jutra, kao što rekoh, jeste 7 sati tek, ali nešto mi je čudno. Zašto baš po ovoj rupi?
otvarao sam vizir i nisam baš mogao da manevrišem. Sad ćemo da vidimo u Kneza Miloša kakvo je stanje. Ako ni tu ne bude gužve, bar na ovom uključenju, ja računam da je ovaj dan već dovoljno dobar. nema nigde nikoga, ovo je nevjerovatno. Da se nije zaratilo. Koji je danas datum? 14. tako nešto. Ne, 13. Petak 13. pa da. Petak 13. Polovina februara. Ne verujem da su ljudi potrošili sve pare pa da nemaju ni za gorivo. I 3 zelene trake u ovom smeru, pa ovo je sjajno. Sve bolje od boljeg. Sad ovako, eci peci pec. Da malo razmišljamo unaprijed. Kuda ćemo da idemo? Da li da idemo starim ili novim pančevačkim putem? Šta vi mislite, šta kažete? Novim je brže i lakše stići i bliže će mi biti ta pekara. Starim je nekako zanimljivije. Zeleni talas u Kneza Miloša. Ok, ovo nešto nije kako treba. Ovaj dan desit će se nešto naopako. Previše je dobro da bi bilo istinito. Nema gužve, Kneza Miloša prošao za minut, zeleni talas. Idemo desno. I onako će nam trebati ova traka tamo kod Skupštine. Samo da se ja zbog svega ovoga što je ovako lepo krenulo ne opustim previše i ne počnem da se zalećem previše. Ovo đubre je i dalje tu. Samo da neku šugu ne dobijem dok prolazim ovde. Pošto smrad osjećam evo na 50 metara. Toliko smo brzo stigli do 16, znači ja sam u 7 sati krenuo tamo da kažem ajde od kuće više manje. U 7:16 sam u centru grada, prošao sam Skupštinu. Ovo ide previše dobro i previše brzo. Prosto me sramota da pomislim o nekom provlačenju ili o tako nečemu, vozim ovako pa kako bude. Inače meni je malo zapušen nos i malo nešto kašljem. Ako čudno zvučim na snimku da znate da je do toga. Jer ovdje sad beše neka žuta traka počinje, a ne, nije još. Bip bip. Sad kako beše. Uvek me ovaj semafor ovdje zbuni. Mislim da je ova traka okej. U stvari ne, treba mi traka ova ovdje. Jedna je za levo, jedna je za desno, a onda čim skrenem levo odmah moram desno. Tako neka fora. Čuje se neka sirena. Nije iza nas, a nije ispred je. Da, ovo je sad traka iza pravo, iza levo, iza desno, tako da ću ja iz nje da skrećem levo. Zato što ću onda morati da idem odmah desno, pa mi je ovako najzgodnije. Znam da ima tako neka fora, samo je trebalo da vidim da bih znao, da se podsjetim. Odavno nisam ovuda vozio. Pešaci. Gledam ovog ispred, cigara i kafa. U toku vožnje ima držač za šoljicu od kafe, odnosno za ovaj termos. I podsjeti me na jednog bivšeg komšiju koji ujutru kad kreće na posao, krene sa kafom iz kuće, sedne u kola, popije kafu i popuši 2 cigare, to mu je bila mera, to se baš sjećam, i tek onda kreće. I prvo sam ja mislio, ok, čovjek to radi, možda mora da mu se malo zagreje auto, pa kad već sedi u kolima onako par minuta, ajde bar da iskoristi vreme za cigaru i za kafu. Međutim, previše to traje, već možda nekih 10-ak minuta, ne mora toliko auto da se greje, čak i nije neki krš od automobila, nego je bila neka Dacia Sandero, ja mislim relativno nova, nema potrebe da toliko dugo stoji u mestu. A onda dođe toplije vreme, dođe leto i čovjek ponovo radi to isto. Napolju je već 20 stepeni ujutru, on isto sa kafom i cigarom sedi u kolima, odnosno 2 cigare, sedi u kolima i puši, pije i tek kad to završi onda krene. Znači to mu je bio neki jutarnji ritual koji je on imao. Onda pomislim, dobro, možda ima ženu koja ga nervira, pa onda hoće od nje da pobegne, posvađali se ujutru, pa on hoće onako na miru da sedne u kola, da popije kafu i da popuši cigaru. Međutim, nema ženu, živeo je sam. I tako, i dalje mi nije bio jasan taj fenomen, ali eto, to je jednostavno neki njegov jutarnji ritual u kome on uživa i to je super. To je super kad ljudi imaju tako nešto, što ih smiruje dodatno i to je lepo imati i to treba čuvati.
Ja recimo imam ritual da se provozam skuterom svako jutro pre posla, pola sata, sat, zavisi koliko imam vremena. I ne mogu da vam opišem koliko to na mene utiče pozitivno, koliko se meni glava razbistri i raščisti. Nije da imam neke velike životne muke i probleme, ali i kad imam nešto što me muči, na skuteru tokom vožnje mnogo lakše i brže to izađe iz glave, ili bar počnem da malo onako bistrije razmišljam i dođem do nekih rješenja i zaključaka do kojih nisam mogao ranije. Jer jednostavno kad sam na skuteru, mozak potpuno zaboravi na sve drugo, jer meni je sad najbitnije da li će ovaj Citroen ispred mene da zakoči i da li će ova Toyota da mi se ubaci u moju traku bez najave. Ja o tome razmišljam, tu je mojih 99% intelektualnih i mentalnih kapaciteta i nekako nemam jednostavno mogućnosti, nemam prostora da razmišljam o bilo čemu drugom. I to mnogo opušta čoveka i mnogo pomaže. Što kaže neko, jel ste vi vidjeli nekad motore ispred ordinacije psihoterapeuta? Niste, zato što ljudima koji voze motore ne treba psihoterapija. Verujem da ova aktivnost itekako pomaže u očuvanju mentalnog zdravlja. Gledam ovu Škodu da nije presretač, mada nije, nema zatamnjena stakla, nema kamere napred, nije. Ovdje negdje znam da umeju da stanu sa radarom, ili je to bar nekad davno bilo. Imao sam jedno vrijeme devojku u Pančevu i onda sam nekoliko puta nedeljno vozio ovuda kolima. Mislim da sam znao svaku tačku gdje može da stoji policija i u to vrijeme su recimo volali da stanu u nekim civilnim kolima bez ikakvih oznaka, znači lupam neki šta god, evo ovo zeleno ispred nas, šta god daje ovo neki Ford, stanu u zaustavnu traku ili stanu čak onako pored puta, otvore gepek i sad ja gledam, deluje mi kao običan neki normalan auto sa otvorenim gepekom, dobro, možda stao, pokvario se, vadi rezervni točak, pakuje neke stvari, istovara nešto, šta god daje, kad u gepeku radar. Tako da je moglo da bude neprijatnih iznenađenja, doduše na ovom putu nikad nisam bio zaustavljen, nikad mi policija ovdje nije pravila probleme, ali evo svaki put kad prođem ovuda vidim da ima onih koji mnogo bezobzirnije i mnogo gore od mene voze. I ovdje nema pravila, nekad me ovako uhvati zeleni talas kada vozim određenom brzinom, a nekad, pogotovo u povratku iz Pančeva za Beograd, na svakom semaforu bude crveno svetlo. I kad vozim po ograničenju, znači 60 na sat, i kad vozim brže i nema pravila i nešto nije sinhronizovano kako treba. Ali možda baš tako treba, da ljudi troše više goriva i da rafinerija ima više posla. Teorije zavere od ranog jutra. Definitivno sam gladan, definitivno mi treba burak. Kad se setim na Mustangu kakvo je ovo bilo iskustvo, 80-90 na sat pod punim gasom, bez vizira, bez ičega, skuter skoro pa duplo lakši od ovoga. Kako dođem do nekog kamiona, strujanje vazduha me baca levo desno, vetar ubija, osjećaj brzine, da vam ne pričam kakav. A sad imam utisak kao da sam u automobilu i da vozim 50 na sat, bukvalno. Cenim jako to što vozač Škode vozi uz krajnju levu stranu puta i očigledno mi pravi prostor da se ja provučem ako to želim. Hvala, primećujem dobru nameru, neće ostati nezapaženo, ali nema potrebe za provlačenjima, sasvim dovoljno brzo vozimo i sasvim dovoljno mesta ima. Ako hoću da ubrzam, da to mogu da uradim na normalan način, a nema potrebe. Ok, sad je regularno ograničenje 80, tako da sad očekujem da ćemo svi da vozimo 100. Ljudi, šta ćemo? Ajde, pričajte, hoćemo novim ili starim putem? Još malo vremena imamo da se odlučimo. Idemo novim, da brže stignemo, a u povratku ćemo najverovatnije starim. Eto, može tako. Ok, dogovorili smo se. Ako je neko imao drugačiju želju, izvinjavam se, ali u ovom slučaju ja vozim i ja biram kuda ćemo. Šta da nam radim? Radovi na putu, dobro je znati. Znači, u suprotnom smeru je zatvorena ona traka i ovdje ume da bude, znači, malo nekih zastoja. Dobro, ok.
Definitivno se ne vraćamo ovuda. Da. Jedan kamion napravi kolonu koja ide 40 na sat. To nam ne treba. Mogu ja da se tu provučem možda, ali ne želim to da radim. Kada sam vam pričao u prethodnom klipu o ovoj opremi koju koristim za snimanje, zaboravio sam da pomenem jednu stvar koju primećujem kod ovog snimača za zvuk. On ima lampicu koja signalizira kakva je baterija. Ta lampica može da bude zelena ako je baterija puna, ako je sve ok. Naranđasta ako je baterija onako pri kraju i ako bi bilo pametno zameniti je. I crvena ukoliko je baterija potpuno prazna. E sad, ja sam primetio kod malo dužih vožnji, to malo dužih znači sat vremena, primetio sam da u nekom trenutku ta lampica postane naranđasta. Iako ja snimam tek sat vremena, a tamo piše zvanično da baterija može da izdrži do 14 sati. Znači novu bateriju sam stavio, tek sam počeo da snimam i nakon sat vremena ona postaje naranđasta. Isključim uređaj i ponovo kad ga uključim u narednom snimanju, lampica bude ponovo zelena, sve ok. I opet nakon nekih sat vremena, sat i nešto, ona ponovo bude narančasta. To me malo nervira jer onda nikad ne znam, neću znati zapravo kada je baterija stvarno pri kraju, a kad je samo uređaj zabagovao i ne prikazuje stanje onako kako jeste. Ovdje imamo jednu kameru za brzinu. Sad, dobra stvar je što ta kamera snima sa prednje strane, a ja tu nemam tablicu, nemam ništa, tako da mislim da nećemo imati nikakvih neprijatnosti. A i ne vozim mnogo brzo, ajde, 69 po brzinomeru. I tako, kažem, nije neki veliki problem, baterije bar nisu skupe, nije problem da imam 2 ili 4 baterije u rezervi, nego malo me nervira što sad ja nemam pojma koliko, da li i dalje snima zvuk, da li i dalje funkcioniše. Ali ajde, i ovo mi je, ako ćemo iskreno, i ovo mi je neko privremeno rješenje. Sve više mi se sviđa onaj setup sa DJI kamerom i DJI bežičnim mikrofonima. To vidim da dosta ljudi koristi opa, još jedna kamerica, dobro. To dosta ljudi koristi i vidim da funkcioniše savršeno. I da ti mikrofoni dosta dugo mogu da snimaju, da im dosta dugo baterija traje. I onda ovako dugoročno razmišljam da pređem na taj sistem. Kao što rekoh, već pričao sam o tome, to zahteva izvesna materijalna ulaganja za koja ja trenutno nisam sposoban. Jednog dana. Ja se nadam da sam na pravom skretanju. Jel trebalo još pravo? Nije bre, ovdje skrećem. Stiže voz, spustila se rampa, ali voz izgleda nećemo vidjeti jer je mnogo daleko, a nama će se uključi zeleno. Ako se ikada uključi zeleno. Ne znam ko je programirao ove semafore, ali očigledno nikad nije bio gladan. Ajde bre, vrijeme za doručak. Šta je sad? Sad samo za pravo. Idemo. Nema voza. Šteta. Kako se čita ovo Holandija? Holandija, Dolandija, Volandija? Ako neko zna, nek napiše. I to bi trebalo da je to. Tako je. Burek. Sad ćemo da vidimo samo gdje ćemo mi da stanemo. Ja mislim da ovdje možemo se uvučemo. Bukvalno u rupu. Šta mislite? Da li mi to pametno? Možda i nije. Ovdje ćemo. To je to. Ajmo da jedemo. Ljudi, se sjećate da sam vam rekao na početku klipa da je ovaj dan previše lep da bi bio istinit. Nastavilo se upravo u tom stilu. Previše lep dan da bi bio istinit. Stigao sam ovdje do pekare, isključio sam snimanje i video sam da mi, znate onu naranđastu lampicu koju sam vam pominjao na ovom snimaču zvuka, video sam da nije samo da, ne samo da svetli naranđasto, nego trepće. I to je definitivno signal da je baterija, pri kraju. Ja rekao, da li je moguće, neću uspjeti da snimim povratak baš bez veze.
i otvorim ranac da spakujem ovu svu opremu za snimanje. Mislim da džabe sad ne montiram to ponovo kad neću uspjeti da snimim vožnju do kraja. I vidim u rancu pakovanje Duracell baterija, baš onih koje meni odgovaraju, 3A, AAA, kako god, koje sam jučer kupio za neki potpuno drugi uređaj i zaboravio da ih izvadim iz ranca i ostale su mi ovdje. Mislim, eto, kad se poklopi sve, kad se sve onako poređa, kao što rekoh, dan se nastavlja u mnogo dobrom, na mnogo visokom nivou. Da vidim šta hoćeš da uradiš. Ovdje idemo valjda levo, Beograd levo, da. A sad kaže Beograd opet levo, pa nije, ne želim da idem na tranzit. Ovdje želim pravo, na ovom semaforu sam se zeznuo prošli put. Kamere su tu, 3 komada, ali ovo mislim da ne snima mene, ovo snima drugare koji idu u suprotnom smeru i koji prođu kroz crveno. Pekara Stankovski. Ja ne znam, ja ne mogu da nađem dovoljno lepe reči. Toliko su žene ljubazne, profesionalne, efikasne, uslužne, toliko pozitivnu energiju šire. Ja sam bio lepo raspoložen kad sam došao ovdje, sad sam duplo bolje raspoložen kad sam izašao iz pekare. Stvarno jedno mnogo lepo korisničko iskustvo, kako bih rekao. I generalno ljudi koji su tu bili u pekari, mušterije, osjeća se znači ja kažem, ja volim Beograd iz nekih razloga. Ima Beograd svojih pozitivnih strana, nažalost sve manje, ali i dalje ima nekih benefita taj život u Beogradu. Ali ovako kad ode malo van Beograda u neko manje mesto, pogotovo u Vojvodinu, osjeti se da je to drugi svet, ljudi su drugačiji, drugi mentalitet, drugi način života, drugi tempo, druga energija, što se kaže. Stvarno se onako, ne znam kako da kažem, resetujem se čak i na ovih 10 minuta koliko sam ovdje proveo. Ne znam, baš volim ovako da dođem u ovako neko mesto. Aj sad nije Pančevo malo mesto, nije ovo neko selo, ali razumete šta hoću da kažem. Ja sebe isto hvatam ovako u nekim situacijama u kojima bih se inače iznervirao u Beogradu. Što sad ovaj ne kreće, što je onaj ispred mene vozio 20 na sat, što je ovaj pustio ovoga. Ovako uopšte nemam taj problem. Ja sam mnogo mirniji, rasterećeniji, mnogo staloženiji, opušteniji, ne znam, nazovite to kako hoćete. Da, inače nisam jeo, prvo sam htio da jedem tamo u pekari, onda sam nešto razmišljao, ajde ipak da stignem na posao u neko normalno vreme. Možda se burek malo ohladi, ali dobar burek je dobar i kad je hladan. Vraćamo se za Beograd starim putem. Idemo preko mosta na Tamišu. U moje vreme ovdje nije bilo ležećih policajca. Divan dan za vožnju, malo je hladnije nego što bih ja voleo da bude, malo sam osjetio da mi se ruke smrzavaju u dolasku. Nisam stavio one druge rukavice ispod ovih. Evo ga Tamiš. U prethodnom klipu je bio onaj giveaway. Srećni dobitnik je izvučen u trenutku kada ja ovaj klip snimam. Malo imamo problem sa tajmingom, tako da ja ovaj klip sad koji gledate snimam praktično nedjelju dana unaprijed. Znači danas je onaj petak kada vi u stvari gledate klip koji se zove oprema za skuter i giveaway, a pošto je to bilo već pre nedjelju dana, sad u vašem vremenu, to je već završena priča i ja sam vjerovatno već izvukao i snimio ko dobija mafove, možda sam ih čak i uručio srećnom dobitniku, nemam pojma. Moram da izmislim neki vremeplov kako bih mogao da se organizujem sa ovim snimanjima i objavljivanjima klipova i da ovako u prošlosti pričam o budućim klipovima i da u budućnosti pričam o prošlim klipovima. Ok, sad sam se ja pogubio, nemam pojma o čemu pričam. Uglavnom hladno je, to sam htio da kažem. Pešak na 1 sat. Zato ne vozim uz desnu ivicu puta. Mislim, ja vozim sad jer osjećam da mi je ok da vozim uz desnu ivicu puta
imam dovoljno dobru preglednost. Ovaj ispred mene vozi uz levu ivicu, tako da meni praktično više ima prostora, ovdje više mi ostaje prostora sa desne strane ukoliko budem morao da bežim negdje. Držim dovoljno veliko odstojanje da mogu da vidim šta se dešava, da ne može nešto da me iznenadi tek tako. On će sad desno, ja ću levo. Samo da vidim ovaj sa kamionom šta radi. Ok, sklonio se. Sad ide onaj najlošiji deo, spajanje starog i novog puta. Ubedljivo najgora i najneravnija deonica. Mislim da je bolje da držim malo ovdje ovu zaustavnu traku i onda da se ubacim ovdje, tako. A ako pogrešim pa odmah uđem u ovu traku, ima da se rastresemo ja i skuter, neće ništa od nas ostati. Ovako je bilo mnogo bezbolnije. Pogodi me neka buba u jaknu. Zato se deco vozi uvek u jakni, nikada u majici sa kratkim rukavima. Mislim da sam jedan jedini put vozio u majici, bio je jul ili avgust prošle godine kada sam imao, ja mislim, da li je bio posljednji ili pretposljednji čas vožnje za A kategoriju. To je bio onaj ubedljivo najtopliji dan, ja mislim da je bilo 50 stepeni u tom trenutku u Beogradu. Nije 50, lažem, zvanično je bilo, na primjer, 38-39, ali na asfaltu, na Hondi od 600-700 kubika, gdje sve živo greje, gdje se usijao rezervoar, čak ni ja nisam mogao da oblačim jaknu. Vozio sam i ovako i onako 40 na sat. Instruktor je bio u kolima iza mene i stvarno taj dan sam rizikovao. Nikad više ne ponosim se time, ali eto, jednostavno bilo je nepodnošljivo i u majici, a kamoli u jakni. Da sam išao u neku normalnu vožnju, malo duže sam za sebe, naravno da bih bio u jakni. Da li prolazimo? Žuto. Šta da se radi? Malo u levu traku, malo brže ide, ja mislim, od ove desne. Čisto da ne počnu da nas hvataju semafori, da nas ne hvata crveno svetlo. Ako malo ubrzamo, mislim da ćemo ponovo da upadnemo u zeleni talas. Što naravno uopšte ne mora da bude slučaj. Ali ajde da iskoristimo kad već možemo. Ne stižemo, nema veze. Ali svejedno ćemo brže da krenemo mi u ovoj traci nego ovi kamioni u desnoj. Dobro nam je prolazno vreme, 8:08. Kad dođemo do Beograda bit će oko 8:30, to će biti vjerovatno najveća gužva. Sad nemam pojma kuda da idem, mogu da idem u Cvićevu, pa u Takovsku, Kneza Miloša i na Gazelu. Mogu da idem do kraja Despota Stefana, pa na Terazijski tunel, pa na Brankov most, ne znam, nisam pametan. Kako mi dođe, kako mi dune u tom trenutku, tako ću da vozim. Za sad uživam u vožnji sa kamionima. Po savršeno pravom putu, bez jedne krivine, sa previše semafora. I da vam kažem, mnogo mi je lepo. Kao što rekoh, ovaj dan je jako lepo počeo. Tako da ovako neke sitnice kao što su kamioni i semafori neće moći da ga pokvare tako lako. Što se mene tiče, dan je i dalje prelep. Našao sam i rezervne baterije, ljudi, ajde. Ko je to mogao da očekuje? Sljedeća faza je vjerovatno da me vidite kako iz ovog drugog USB izlaza na eksternoj bateriji izvlačim drugi kablić za napajanje ovog snimača glasa. Imam više kablova u sebi nego Apollo 13. Što mi baš on pade na pamet, nemam pojma. Hoće ovaj stati sa levim migavcem da vozi do Beograda ili... Kad sam ovako u mrtvom uglu nekom automobilu ili blizu mrtvog ugla, volim da se pomeri malo desno od njega, za slučaj da on krene u moju traku, a da se ne okrene preko ramena da pogleda, da ja mogu da imam dovoljno mjesta da mogu da pobegnem. Ovdje je, ja mislim, još jedan punkt gdje može da bude policija sa radarom, bar su ranije tu bili. Idemo sad 1,
2. A ne, nije još počelo. Sad ćemo preko Pančevačkog mosta da brojimo koliko ima onih metalnih češljeva, spojnica, kako se već zovu. Jednom sam brojao kad sam se vraćao kolima u davna vremena. Znao sam koliko ih ima, sad sam već zaboravio, ali ajde da vidimo ovako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. To je to. 24. 24 spojnice, češlja, ne znam kako se zovu, ali dobra stvar je što je, evo još jedan, ovo se ne računa, ovo više nije, ovo ne računamo most. Dobra stvar je što je većina njih prekrivena asfaltom, to za vožnju poboljšava osjećaj, ali nekako ja imam osjećaj da to nije bila poenta spojnica i da one treba da ostanu slobodne, da se slobodno šire i skupljaju, jel da? Ako se zaliju asfaltom, ja mislim da gube neku svoju namenu, ali ajde, nisam siguran. Možda grešim, možda je ovako potpuno ok. Zbog ovoga vežbamo sporu vožnju bez puštanja nogu. To. Malo sam bio preblizu ovom kamionu, ok, znam, ovo je bilo rizično, ali bila je dobra vežba. Jel ja beše mogu ovdje da idem u levu traku, pa onda da idem desno mogu? Zaboravio sam na taj deo. A onda ću morati opet, ja mislim, desno, jer je ova traka samo za levo. Eto. Ne, ova traka nije samo za levo, ova traka je i za pravo. Nešto sam pomešao, nije ni bitno. Aha, a ova traka će sada postane žuta. Tako da bih ja tu morao negdje da se sklonim. Ajde ispred kamiona. Evo ovako, bilo je malo bezobrazno sa moje strane, izvinjavam se. Mislim da ću da idem na Terazijski tunel i na Brankov most. Tako sam nekako raspoložen u ovom trenutku. Mislim da nema svrhe da se provlačimo na početak kolone, jer je i na sljedećem semaforu isto gužva, isto kolona, tako da ćemo lagano. Tek sad kapiram da sam stao na pola metra od ove Fieste ispred, što uopšte nije bilo pametno sa moje strane. Pošto ljudi i na ravnom ponekad znaju da krenu pola metra unazad pa tek onda napred. Nije mi jasno kako to uspiju da izvedu, ali dešava se. Kako sad beše, dve trake ovdje idu levo, a jedna ide pravo, dve idu pravo. A mi smo rekli da ćemo pravo, možda to i nije bila pametna ideja, saznaćemo uskoro. Uglavnom ne idemo u Cvićevo, ne idemo na Kneza Miloša i na Gazelu. Pazi klinca što ima torbu fancy. Autodelovi za sve tipove vozila. Da li imaju nešto za Teslu, a? Šta se sad dešava ovdje? Neko se pokvario, čuknuo. Zastoj u levoj traci, beli kombi stoji. Svi se prebacuju u desno, ajde mi ćemo kad dođe vreme. Nema potrebe to sad da radimo odmah. Pa dobro, onda ovo i nije uopšte toliko velika gužva s obzirom na to kakvo je stanje. Kulturo eveme. Šta je sad? Aha, uviđaj u toku, dobro. Ok, mi možemo da prođemo. Ups. Malo čukanje je bilo, ništa pretjerano strašno koliko sam ja video, ali dovoljno da policija mora da izađe. Ok, mala gužva, očekivano. Opet i nije toliko strašno s obzirom na to da je pola 9, 8:20. I dalje imamo dovoljno pozitivne energije od početka ovog dana, tako da uopšte se ne žalim, uopšte mi se ne žuri, uopšte nemam potrebu da se provlačim tamo, mada bih mogao, realno, ima mesta. Ali ajde, vidjet ćemo sad kad se uključi zeleno koliko dugo će da traje. Ako bude baš kratko, onda ćemo da odemo na početak kolone za narednu turu, da budemo prvi. Ako, mada ovo je relativno velika raskrsnica, trebalo bi da prilično dugo traje zeleno svetlo iza nas. Samo je problem u ovakvim situacijama kretanje kad se uključi zeleno svetlo.
uključi se zeleno, krene prvi automobil. Ovaj drugi iza njega krene tek za 2 sekunde. Onaj treći krene opet za 2 sekunde. Onaj četvrti tek tad ubacuje u prvu brzinu. I onda stvarno previše vremena se tu izgubi, bez ikakve potrebe. Šta je sad i ova, tamo je zatvorena ulica, ne može pravo, mora ili levo ili desno. To nisam očekivao. Ništa, onda imamo opciju da idemo levo i opet da završimo na Gazeli. To nećemo, a zašto je zatvorena ulica? Okej, neočekivane okolnosti. Bez veze, mada vidim da ljudi idu tamo. Prolaze, bar ovi koji su parkirani u toj ulici, mogao bih verovatno ja onako na bezobrazluk da se provučem, ali verujem da postoji razlog zbog čega je zatvorena. Ništa, onda? Ništa, idemo desno, pa kako bude. Završit ćemo opet na Brankovom mostu, samo ćemo da malo drugom rutom idemo. I ovdje je bio neki udes, pa sad ne idu ni tramvaji, zato što su... ovaj je lepo prošao. Ok, nekome dan definitivno nije krenuo lepo. Ako neko hoće desno, ja se nadam da može da prođe ovdje. Ako ne može, nek sačeka, ovo je i traka za pravo. Stani. Dobro, malo gužve, ali šta se radi? To je cena koju vredi platiti za dobar burek. Da li će gospođa da krene na crveno? Vidim da je se žuri. Male neravnine na putu. Mislim da možemo polako levo traku jer će nam trebati kasnije. Leva traka znači da ćemo da vozimo ovdje po ovim šinama, ali nije ni to toliko strašno. Vihi, ja sam tramvaj. Ne znam zašto ovdje ne radi semafor. Ja ću da iskoristim, se provučem isto, hvala. Kaže, Stari Savski most zatvoren. Ovo moraju da isprave u tablu. Stari Savski most je uništen. Srušen. Nestao. Ono što Nemci nisu mogli da urade, neko drugi je uspeo. Opet mala gužva. Očekujemo još jednu na kraju mosta kod kružnog toka i posle toga bi trebalo da vozimo više manje normalno. Policija sme žutom trakom da vozi. Očekivao sam, 8.35 je, očekivao sam da će na Brankovom da bude haos, ali ovo je stvarno neuobičajeno mala gužva. Zato u suprotnom smeru neuobičajeno velika gužva. Obično sam, ja sam bar očekivao da će prema Novom Beogradu da bude mnogo gora situacija. Sa ovim BMW-om više manje vozim od Pančeva. Malo ispred, malo iza njega, malo paralelno. Prosto nekako osjećam da sam se zbližio sa čovekom i da delimo istu muku. Ajmo, vozi Miško. Kad rekoh vozi Miško, to može da vam bude jedan mali hint za jednu od narednih vožnji koje vas očekuju na ovom kanalu, malo dužih vožnji. Ima neke veze sa filmom Ko to tamo peva. Mogu levo, hvala. Mogu još jednom levo, hvala. Divni ste. I još jednom levo, hvala. Hoćeš ti levo isto? Pa daj migavac. Zašto nijedan vozač Golfa 5, 6 i novijih ne koristi migavce? Gledam samo nešto ovdje. Treba uskoro sa AliExpressa da mi stigne neka dodatna oprema za skuter. Bićete obavešteni. Pa gledam za montažu kako bi to bilo najzgodnije. Mislim da će da bude okej.
Mogao sam i da ostanem u onoj traci pre semafora. Ne znam što se prestrojih skroz levo. Bila bi još fora da je ovo neko iz moje firme, ovaj u plavom BMW-u. Pa do kraja da vozimo zajedno. Pomislit će čovjek da ga pratim, stvarno malo mi postaje neprijatno. Sad ja mnogo mrzim ovdje ovo skretanje i kad moram preko ovih šina da prelazim. Tako da ću ja sad lagano ovako preko jedne, druge idem uz desnu ivicu da završim sa šinama šta imam i da onda mogu lepo ovdje da uđem u ovaj bulevar Milutina Milankovića po asfaltu. To sam ukapirao da mi je nekako najmanje rizična opcija. Ja stižem 29, ja do 9 stižem na posao bez problema. Sjajna procena, sjajno jutro. Kao što rekoh, lepa vožnja. 135 km, znači prešao sam nekih koliko, 60, 70, tako nešto ukupno. Ne znam koliko je bilo kad sam krenuo, moram da pogledam. Idemo levo. BMW očigledno ide pravo na ovom semaforu, ja idem levo, odnosno polukružno. Šteta. Razdvajamo se ovdje, prijatelju moj, ali srešit ćemo se opet. I ovdje je bilo neko čukanje. Šta je bre ovo jutros? Neko je, ali ga je neko izlomio. Svaka mu čast. Ništa, sada kada bude zeleno, pustit ću samo ovu korsu malo da se udalji da bih ja video kuda vozim, ne bih baš po ovoj polomljenoj plastici da gazim. Nije strašno, ne bi trebalo da bude problem za gume, ali opet, za svaki slučaj. Volim kada ovako bez puštanja nogu sve ovo uradim. Ali nije to samo do mene i do mojih veština koje vežbam aktivno na poligonu. Nekoliko puta nedeljno, to je i do skutera. Prilično je stabilan i dosta mi olakšava da ovako neke stvari uradim. Mnogo stabilniji nego Mustang. Mislim, malo je glupo da ga poredim sa Mustangom, ali nemam sa čim drugim. Ajde. I opet bez puštanja nogu. Stižemo, idemo da jedemo. Najvjerovatnije hladan burek. Kao što rekoh, dobar burek je dobar i kad je hladan. Hvala vam što ste se vozili sa mnom. Hvala vam što ste podelili sa mnom ovaj prelep dan i prelepo jutro. Pa i prelepu vožnju. Nije ništa falilo vožnji. Malo smo pali u gužvicu, par puta, ali nije to bilo ništa opasno. Nakupio sam se dovoljno pozitivne energije za naredna 3 dana, pošto vikendom i onako nigde ne vozim, pa od ponedjeljka idemo opet. To je to, ljudi, vidimo se, čujemo se, lepo jedite, lepo se provedite do narednog petka, kad se mi vidimo opet, pažljivo vozite ako vozite i to je to. Pozdravljam vas, ćao.